17. 18. Sinja glava pasjač, zvor, dojkinci, presijan, kamik. To nema prijava. Stanje mehanizacije, ok. Stanje, ima dovoljno mehanizacije. Ima dovoljno, ako bude još svega. Ono što smo radili jeste da nije samo sneg guran, nego i bacana so. Ti tiče ove snagranje? A da nas u vodovodu vareno stanje počelo 7. januara. Znači, kako su počele ove kiše, iskreno rečeno, svi smo strepili pred svega zbog krupca. Krenemo od toga da je zima i da bi trebalo da bude normalno da padne snega, da bude hladno, onda je stanje. Prošle puta smo imali 19, tako da smo za te dve intervencije potrošili skoro duplo više soli nego prošle. Popilo još više, tako da su ulice potpuno čiste. Bacamo i više soli jer sada idemo i u onim ulicama manje. Pa sol deluje, tako da je dosta dobra situacija. Čini se da je palo sad više snega nego...